Suki, pa zdravo Suki, došli smo na otvaranje opet i ja, nove zimske sezone. Čas, vidi, mi brzo ispratimo letnju, dočekamo zimsku, pa ćemo opet da dočekamo letnju, ali bitno je da svaki put kada je nešto novo, mi prvi, ti i ja to onako izgruvamo odmah da se zna. Da presećamo crvenu prstu i da probijemo led. Evo, krenuli smo, dosta posetioca na Kopaoniku, dosta posetioca u Gorskom hotelu, drago mi je što vidim dosta male dece, dosta vidim roditelji sa bebama koji su došli u Gorski hotel i znam da će iskoristiti bar malo slobodnog vremena da dođu da se opuste u spa centru i na nekoj dobroj masaži. Da li ste spremni? Naravno. Kao i uvek. Naravno, kao vojnik. Ja sam spremna i gotovo kraj. Jest. Zato smo negde i opušteni bili za početak, za zvanični početak otvaranja ski sezone na Kopaoniku, jer smo zaista spremni. Pripreme su već par meseci unazad i odrađene, tako da za nas nema brige, nema bojazni. Prošle godine smo imali fantastične tretmane. Mi smo to negde prikazali našim gledaocima, pa je bila mogućnost da možete da obradujete nekim dobrim kolačom posle tretmana, svoju voljenu osobu, pa možda eto neka zajednička masaža u šampanjac, svašta je bilo. E sad ja sam čula da ima i novih tretmana, nešto si ti to osmislila i iščačkala tamo, znam da si bila i do Beča, verujem da si tamo nešto malo gledala, šta je to novo? Što se tiče gorskog rituala, to je da kažem tretman naše kuće, on pre svega traje 100 minuta i tretman je kompletne nege. Menjamo ga svake godine zato što želimo da obradujemo naše goste nekim novitetima. Ono što je zanimljivo kod ovog tretmana jeste što smo mi napravili jedan mali spektakl, obzirom da je ritual, da kad gost uđe u masažnu sobu, čeka ga svašta nešto tamo. Imamo u malim epruveticama dosta sastojaka za peeling. Peeling pre svega je početak svakog tretmana da bi se koža iščistila od tih nekih malih nepravilnosti po koži, tako da gost može da odabere šta želi da bude u njegovom peelingu. Da li je listić ruže, da li je himalajska so, da li je kamilica, lavanda, da li je koštica kajsije maline, ostavljamo gostima da biraju šta žele da odrade. Nakon toga se tretman nastavlja sa belom kaolinskom glinom, koja je opšte poznata sastavni deo porcelana, a postoji ona izreka kada neko ima lep čist ten, lepu čistu kožu, da je porcelansko čista, to je negde bila ideja, i naravno završnica masaža koja se radi šeaputerom, da bi se koža nahranila, negovala i da bi bila spremna za zimu i za vreme koje nam sledi. Ja ne idem danas kući, jel znaš? Naravno, 100 minuta, izvolite kod nas. Nešto su mi pokazali momak i devojka na pultu, da je takođe i neka masaža kavijar, to sam zapamtila čim ja rekao kavijar, i traje 70 minuta. O kakvoj se masaži radi? Imamo dva tretmana, jedan je tretman tela i jedan je tretman lica. Zovu se divani i trniti, kao što sama reč kaže, božanstvo i večnost. Baziraju se svi preparati u sklopu ovih tretmana na 4 eliksira koje slove za luksuz i koje su sinonimi večne mladosti, a to su kavijar, zlato, šampanjac i ekstrat bisera. Mirisne note su zaista lepe. Ja ostajem kod suze. Masaža se radi i malim perlama bisera da bi se pokrenula mikrocirkulacija lica. Ove teksture su jako lepe, mirise su lepe, ali ja to nažalost ne mogu nikom da objasnim preko kamere, nego morate da dođete da probate. Mi smo negde za januar mesec zakazali negde da prikažemo sve te nove masaže. Tradicionalno. Da, tradicionalno kao i uvek. I da negde približimo ljudima lepotu spa centra i koliko u stvari treba sebi da ugodimo i da je taj neki mali prostor koji odvojimo za sebe negde mnogo značajan za dobro zdravlje. I to negde savjetuju apsolutno svi lekari. Naravno. U principu, kao što uvek negde kroz naš razgovor ti i ja napomenemo i način života i kako se živi, zaboravimo negde na sebe, a mislim da bismo trebali bar tih sat, dva s vremena na vreme da odvojimo za malo opuštanja, za beg od problema, za relaksaciju, a naravno i za negu. Bez obzira koliko je to dobro za psihofizičko stanje organizma, treba ponavljati s vremena na vreme jer moramo da brinemo o sebi.
Gorski hotel važi negde za najtopliji hotel na celom Kopaoniku i to je negde dokazano. Ja kad sam to pričala prve godine kad se otvorio Gorski, oni su mi rekli, ajde nemoj da lupaš, mislim šta pričaš. Ja kažem, ljudi, podavi smo se, pogušili smo se. To nije zbog temperature, to je zbog naše topline koju mi kao domaćini ove kuće. I onda ljudi koji su već dolazili posle dolazili, kažu, vidjelo, bila si u pravu, prosto smo šetali maltene kratkim majicama, bosih nogu, ono napolje pada sneg, odlično. E sad ne pričam sad samo o sobama, već negde spa centar važi za najtopliji spa centar, kada pričamo o svim kolegama vašim, negde najtoplija temperatura spoljnog bazena koji je jako važan. Da li ćeš te i u ovoj sezoni nastaviti redovno da merite, da kontrolišete, da ne dođe do toga da je nekako kad je voda hladna i ne prija? Mi svakako, to je negde standard našeg poslovanja, da više puta u toku dana proveravamo temperaturi u saunama, u oba bazena, u džakuziju, kako bismo pratili situaciju što se temperature tiče. Spoljni bazen je, jer smo na planini tu negde, da kažem, najkritičniji, jer pod spoljnom temperaturom i zbog spoljnih uslova, on vremenom gubi temperaturu po par stepeni. Mi se zaista trudimo da održimo to da bi gostima bilo prijatno i da temperatura bude što viša. Neki put ne zavisi od nas, zavisi malo od samog vremena napolju, ali naravno trudit ćemo se kao i do sada da to bude kako treba. Vodili ste mnogo računa i unazad dve godine i dok je sama pandemija bila. Vidim da je to negde ostala navika uopšteno svih ljudi koji su zaduženi za čistoću i red u spa centru. Yes. Da li ove sezone ćete nastaviti posle određene grupe da se ceo spa, naravno, što ja kažem, očisti, sredi, pa da se ovaj druga grupa pusti? Jeste. Wellness jeste mesto za opuštanje i za relaksaciju, da bismo svakom gostu priuštili taj trenutak i da izbegnemo malo veće gužve. Mi smo nastavili da radimo u režimu kako je bilo i za vreme korone. Termini su od 2 sata sa pauzom od 30 minuta između za pripremu, dezinfekciju, provetravanje prostora, kako bismo se pripremili za naredni termin. Suki, ja što da kažem, srećan početak nove zimske sezone, da bude još uspešnija, još lepša nego što je bila prošla i nadam se i u onim starim ponudama tretmana i u ovim novim koje ste sada uveli da ćemo svi zajedno uživati. Nadam se, hvala lepo, družit ćemo se tokom ove zime. Suzo, evo mi smo došli čak malo i da pokažemo kako izgleda taj novi tretman, pa možeš da nam objašnjavaš, eto ukratko, šta radi devojka? Ovako, što se samog gorskog rituala tiče, on, kao što smo već pomenuli, počinje peelingom. Gost sam odabere koje mirisne note i šta želi da bude sastavni deo njegovog peelinga. Imamo lavandu, kamilicu, latice ruže, nanu, miks semenki, imamo žuti šećer, himalajsku so, vulkansku so, imamo koštice maline, koštice kajsije, komadiće džumbira. Razlika između, da kažem, ova dva dela jeste što se ove više odnosi na mirisne note koje gost želi da oseti na sebi, a ove malo grublje stvari su stvari da bi peeling bio mehanički i da sam po sebi ima svrhu peelinga, da bi se koža očistila, čemu peeling u stvari i služi. I šta sada radi? Kada napravi miks koji gost želi, dodaje se aloe vera, koja je baza, jer je neutralna, da bi povezala sve sastojke i da može da se počne tretman sa peelingom. Nakon toga se radi pakovanje tela sa belom kaolinskom glinom i naravno završnica je masaža sa šeaputerom.